natrag. Enjoy the video. Again. Da, recim, šta je? Idemo nam napraviti tonu pikeksa. Nemoj bit glup. A dobro, napravit ću ih samo 2. I idem onda majnat s njima, jer nisi sve izmajnao. Ostavi. 1, da. A gle koliko irona imamo. Imamo još 25 irona, čovječe. Boli me briga, ti ne znaš čuvat stvari. Daj kad ćeš početi raditi mašinu. Pa, još trebam jednu stvar koja je dolje. Koja? A ja idem po to. E, gle, ovo tu je put do njega. Dođi tu. Evo. Evo, mama, sam još jednu. Evo, 22:10, ja moram ići za 8 minuta. Eto ga. Evo te stvari. I sad brzo napravi mašinu, ali tu ju napravi, nemoj tamo dole u fajnu. Da, znam, trebam još stvari. O, da. Kako ti se dalo ovo sve kopat? Sapphire. Još Sapphire-a. Rubini! Napravit ću si rubini mač. O, da. I Sapphire mač. Oh, yeah. To je nešto... rubini su ti jači od dijamanata. O, da. Aha. Zapravo to bi trebao biti moj mač, zato što majdaš sa mojim stvarima. Nije, napravio sam... Aha, ok. Pa dobro, možeš si ga napraviti. Evo imamo točno za 2 rubini mača i za 1 pikeks od Sapphire-a. Ok, kad ćeš početi raditi mašinu? Kad izmajnam, treba mi još tina, a ne znam di je. Tin, look at that, tin. Koje boje? Bijele. Koliko ti treba tog smeća? Možda ga imamo, možda i doma, ne znam, ali imam Pa da, imamo ga doma, znaš koliko sam ga donio, jedno 30 komada. Evo, ovak izgleda, gle. Ne vidim, čekaj. Ovak. Da, ja sam tog donio puno doma. Ok, idemo doma. Ajde. Tipi recept. Čekaj, moram prvo doći do gore. Wrong way. A, tu, eto ga. Jel ti vidiš ove waypointe koje sam ja ostavio? Ne. O, još, samo malo, nešto sam još. Dobro, ajde. Redstone, to mi još treba. Dobro, patija išoš. Čokoro. Dobro, evo, tražim put. Di piše mine? Tu gore. Si ti to pokidao, to što sam ja sagradio? Ne? Pa kak ga onda ne mogu naći? Valjda si još značio. Daj mi stvari i ubi se i tipi recept. Ok, evo, tu stoji. Zaš? Zato kad ti kupim stvari. Jesi? Sad ću, reću ti kad jesam. Sad ti provjerim to. Dobro. Rubini, dobro. Jel dobro? Čekaj. Ajde. Ok, dođi. Dobro. Mi daš to? Aj. Budem ti dao, samo... da provjerim. Evo, mi imamo, pogledaj koliko imamo tih smeća bijelih. A, evo, ok, vidim. Sad me ubi, jedno ti ovaj mač, ne mi se. Napiši kosa crtica, a dobro. Hvala. Naćemo. Hoćeš 2 rubina mača. Napravit ću ih.
napraviti mašinu. Ok. O, da. Aha. 8 attack damage. Evo, izvoli. Pogledaj koliko je jak. Jači od dijamanta. O, jedva čekam da šta mi zombije. Ne, još moram napraviti mašinu. Okej. A, sad da vidimo što mi treba za mašinu. Ja ću svoj ispraviti tu čest. Isuse, lava se još više prela. Treba će mi diamond pickaxe, jedino mi još, a ne. A onda ću napraviti drugu mašinu. Treba će mi, ok, bacam se na posao. Wood, Još 2 minute do kraja epizode. Požuri. kad napravim ovu mašinu, onda će. Ok, šta sad? Cobblestone, ok. Trebaju mi 4 cobblestone-a. Toga. Onda još će mi trebat irona 4. Gdje je iron? A evo ga. U čestu. Ok. Tu. Ok, sad da vidimo šta mi još treba. Je ti treba ovo Iron bijelo? pickaxe, ok. Ti treba ovo? Ne još. Treba mi jedan redstone, dosta irona i iron pickaxe. Iron ti se... Dobro, evo ti. Evo tu je. Ok, sad da vidimo. Znači, Treba- ovako, ovako. To. Gle kako fora izgleda. Gle. Vidiš što držim. Vidiš Ajde što... se to postavi. Gle što držim, vidiš. Dobro, daj to ovdje postaviti. A? Ok, ali sad mi treba... Ova bijela ruda, ne? Ne, nego... pump. Treba mi staklo Imamo 5. i ovo što ja imam. Staklo, koliko ih imaš? 5, treba mi 8. Okej, idem ja. A ne, zapravo ček, napravit ću rađe, ali ne, to ne možemo. Napravit ću onda to, dobro. Idem ja, koliko je još 3 stakla? Da, 3. Još 3. Evo, pripremi peć za picu. Zapravo, daj, odi ih po još, zato će mi ih trebati još. Za mašinu mi ih treba još 3, a za ono što želim napraviti još barem 20. A da, Isus, odi si sam. Dobro, ne 20. 10 recimo, 10. A možda zapravo i 8. 8, odi po 8 i to. Di je? Tin pečeš, to je dobro. Evo, visi. Ispekla su se. Hvala, ovdje ih stavaj da se peču. Ok, imamo ovo tu, to će mi Evo trebati. ti. Drži. Sad sam napravio novi, pam. Tu nek se peku. Sad sljedeća stvar koja mi treba. Treba mi, ne, kako se to zove. To se zove stone. Engine, dobro.
N, G, I, N, E. Znači Stone Gear, Cobblestone Glass, a ovo tu se radi tako, ok. Treba će mi jedan iron, jedan ovo, 4 ova i 3 drveta. Ok, materijali su tu. Dobro, ne pozuri. Evo ga. Ok, piston je tu. Sad kako dalje? Stone Gear i Cobblestone. Stone Gear, znači treba će mi drvo i Cobblestone. Dok dvoje imamo. Imam već. Dobro, ajde sad pozuri. Ok. I šta još? Staklo je ovdje. I 3 cobblestona. Evo, ispeklo ti se 8 stakla. Da, vidim. Tu jedno. Tu piston. Tu stone gear. I tu 3 cobblestona. I sad sam dobio engine. Zatim mi treba coal. Koliko coala imamo? Malo. Di? Da vidim. Jer mi to treba za pumpu. Di je? Napravi charcoal. Okej. Di je drvo? Nemoj. Evo pa, Aha, radim okej. tako. Sad ćemo trebati stalno ići po drvo. Jel da? Ne, neće nam trebati toliko puno, 11 je dosta. Gdje su mi istakla? Tank. I lever, znači cobblestone. Viš kako sam ja genijalac, na? Ja se poznajem u te stvari. Čitaš. Ne čitam, nego tu klikneš na tu menu items, staviš si pod recipes i onda tu vidiš recepte kak se oni kraftaju. Ok, charcoal je tu i idemo. Dođi vidjet moju mašinu. Evo. Gdje ćeš ju postaviti? Kod mora. Kud kod dvora. Vidjet će zašto. Samo nekaj da pravi. Evo ga za minutu. Jesi? Nisi, Matija? Metal Crow. Čekaj. Ova epizoda je malo veća, oprostite. Gle, dođi vidjet. Ajde da vidimo di dobijamo stvari. Sad dobijamo vodu koja će nam užasno trebati ovdje. A sad trebat će mi još par takvih tenkova. I moći ću to napraviti. Koje? To da dobijamo vodu, znaš već. Ajde, napravi. Pa trebaju mi tenkovi. Kaj sad trebaš opet ići kraftiti tenkove? Da, ali koliko još stakla imamo? Trebaju mi barem 8. Barem 8. Ti su stakla. Znači, nemamo stakla. A ovdje pa nabavi. To je bilo sve za današnju epizodu i doviđenja. Peace!